Tačno i ispravno radi, a opet ne dobijem platu. Ti si makar dobio jedinicu, a babo ni markicu. Dede Popi, pa nam ispričaj, šta si to sve znao, a dobio jedinicu? A mama, pita mene nastavnik geografije, koja je to zemlja najpoznatija po kafi? Ja sam ti ovako pravo u čudu stajao i buljim ti ja nastavnika. Ne mogu da vjerujem da on to stvarno ne zna. I kako sam ti ja tako zamršljen šutio, on mislio da ja stvarno ne znam. I šta bi? Ma valjda nastavnik mislio da ja stvarno ne znam, pa stane sve ovako govorit b. Ja skontam da sve u stvari ne može sjetit. I, je li se sjetio? Nije, razvuko ko suljo harmoniku b. A ja ga prekinem i reknem u tačnu. Pa šta si mu rekao? Šta si, ne dragi? Pa Bosna! Koja je to bogati zemlja poznatija po kafi od nas? Kad više vode potrošimo za kuhanje kahve nego za kupanje. Da nije ove zlatne džezve, koliko bi nam bio manji račun za vodu, jel ne, babo? Pa sine dragi, pa što onda dobi jedinicu? Ja se pitam. Prvi put odgovori nešto tačno, da tačnije ne može biti ona jedinica. A ja se spremao da mu ispričam kako to u nas sve lijepo biva s kahvom. Kako zlatnu džezvu kuha neka tetka Remima. Kako strina sirka metne rahat lokuma. Kako i ti mama i nama djeci sipaš i to s mlijekom. Pa mu djedem pokazat kako nodido. Srkne pa uzdahne. Ma pričao bi o njemu lekcijski pravo. Al ne dade. I hajde, nije meni sad toliko ni krivo za jedinicu. Nije mi, znam da je čitav razred zna da sam u pravu. I oni su se čudili što je nastavnik tako neupućen. Pa nije mi krivo ni što će selo pričati. Znam da će odmah pitati što. A kad čuju neće toliko hajku na mene. Srkat će i pričati. Onaj Begin dobije jedinicu. Pravo nastavnik odgovorio, on opet dao jedinicu. Pa sine dragi, nije ti krivo za jedinicu, nije ti krivo što selo priča. Pa šta ti je krivo? Pa krivo mi je što ćete se vi ljutit za jedinicu. Ali nije mi ni to toliko krivo, koliko mi je krivo što ćete mi zabraniti filđan ove zlatne džezve. Dok ne ispravim. Nećemo, sine, nisi ti kriv. Nismo mi takvi. Znamo mi vrlo dobro šta ona znači. Te, sine, te popiješ jedan, pa hajde učiti.